Napravio sam i neke igre. Stone društvene igre. Imam ih 4 ili 5 i dobio sam već 3 nagrade igračka godine i 2 puta Grand Prix za najbolju igračku. Šta sam u stvari radio? Razmišljao kao ovo što ste vi razmišljali kako je nova Mickovica. Ja sam razmišljao kako bih mogao recimo na primjer onu igru Zanimljiva geografija. Znate ono, grad, država, biljka, pa imaš neko slovo. Ja sam tu igru mnogo volao. Međutim, dosadi brzo. Potrošiš slovo. Znaš, igraš na M, mačka, Maribor, Mađarska, nemaš sutra ponovo na M, tako, smara. I onda sam smislio ove dve kocke i patentirao ih. Jedna kocka je napred ili nazad, druga je od 1 do 6. I onda igramo recimo na slovo M. Bacamo kocku, stavimo na državu, na primjer, i dobijemo 4 unazad. Imaš minut, na primjer ima ovaj krečani sat koji meri, imaš minut da navedeš državu koju je slovo M četvrto od pozadi. I onda ide. Ajde. Četvrto pozadi? Da. Šta se događa u glavi? Sve države koje znaš. Jamajka. To je peto. Treba četvrto pozadi. Onda ne spišiš, nema veze, ostaviš, bacaš ponovo. Životinja, treće je spredama. Lama, gotovo, idemo dalje. Dobiješ ono, peto od pozadi, M, biljka. I šta sam uradio, praktično? Napravio sam tu igru koju smo svi voljeli, a da ne možeš ti dosaditi. Jel možeš sutra ponovo na M, ništa neće biti isto. Biće biljka treća od pozadi, ovo spreda, ovako, onako. Uvek možeš da igraš. I da to je prva igra koju sam napravio i dobio nagradu. Kako sam je smislio? Pa razmislujući ko bi večeras. Kao što ste smislili nove Mickovice. Posle toga je izašla igra. I ovo dum dum dum. Takođe, nagrada igračka godine. Šta sam to uradio? Primećeno je, deci imaju slabu motoriku. Zbog telefona, malo zbog sebe. Jedno sam napravio neku igru gde se praktično ima svemir, fudbal, razne stvari, gde pikaš neke male žetone, ali šta je problem? Pre svakog poteza bacaš kocke. Jedna kocka ti govori kojom rukom sledeći potez, a druga kojim prstom te ruke. To znači sad imaš šansu da daš gol i sve to, ali moraš da odigraš levom rukom ovim prstom. I naravno promašiš. Ali šta je bila ideja? Kad igrate to, posle mesec dana, dete ko da je slabi svirao.